Dobro jutro, dobar dan, zvezde moje. Ja spavam, ustala sam pre 15 minuta, rano jutru. Idem da razujem, odnosno da obujem čarape, patike, jaknu i idemo pravo u kod Jasmine, vreme da se diže kosa. I da, ako vam nisam rekla, dobrodošli u novi vlog. Par sati kasnije, isto mesto, ja razbuđenija. Ja vam, ljudi moji, dižem kosu na nekih, pa evo sad ću da vam kažem. Danas je 7. novembar, a ja sam kosu stavila... kako smo ono stavili? 3. septembra, 4. sam krenula za Trebinje na Makinu svadbu. Eto, nakoliko dižem kosu, onda ćemo da dignemo tamo negde zdravlje Bože, recimo, krajem januara, početkom februara, vidjet ćemo. Malo me je samo prelomila, čisto onako koliko da se opusti. Ja sam je noćas oprala i svenirala, da mogu da odem sa čistom, urednom, očišljanom, žena svukla, vratila, završili priču. Sad hoću da idem iskreno da vam budem da počupam brkove i obrve i da se spremam za event na koji vas naravno vodim. Ok, sredila sam se. I to mu dođe nešto ovako. Mislim, ne može se reći da sam sredila i sobu, ali sam bar nešto završila. Kod mene u sobi u kojoj snimam je konstantno neki haos. To retko kad uspeva da bude dva dana sve na svom mestu. Dok sam bila na putu, dobila sam gomilu PR paketa koje mi je Laka skupljala dok se nisam vratila, pa mi ih je predala. Između ostalog, da posedamo lepo ko ljudi, hoću da vam pokažem šta mi je Afrodita poslala. Izgleda ovako i pokazivala sam već na storiju, odnosno na storiju sam vam stavila informaciju da je do kraja novembra u Lilium akcija 30% popusta na njihove proizvode, a u DM-u od 18.11. je 30% popusta. Čini mi se da je reč o celom novembru. Ono na što su oni stavili akcenat kada je ova neka kampanja, da kažemo, su Clean Face dva nova proizvoda. Za mene su potpuni novitet. Odnosno, ovaj nije, ako ste pratili vlog koji se zove Kupusijada. Tu sam i snimila u Liliju Afrodita Hydra Solution tonik sa aloe verom. Kaže da osvežava, da umiruje i da regeneriše kožu. Ima, sad ću vam reći, 100 ml. I ovako izlazi. Ima jedan vrlo neutralan miris, ako mene pitate, jako lepo osvežava kožu. Sljedeća stvar na koju su oni stavili fokus izgleda ovako, uljani fluid za čišćenje lica, također je Clean Face u pitanju i također je Sensitive Solution. Negde fokus ove kampanje bi zaista trebao da bude svijest o održavanju kože, odnosno o samom čišćenju i na tome da je neka koža izuzetno bitna i važna, i sada su se pojavili sa gomilom nekih proizvoda koji su za tu neku, da kažemo, osjetljivu kožu, što mislim da je konačno sjajno, zato što postoji veliki broj žena, a boga mi muškaraca, koji ima osjetljivu kožu. Osjetljiva koža je izuzetno teška za održavanje i izuzetno teška za šminkanje, zato što je u velikom broju slučajeva dehidrirana i zaista je nešto što je pre svega i dubinski, što znači, pričala sam već o hidrataciji, šta vi možete da uradite da stanje kože bude bolje, osim standardne nege i nekih tretmana, to je svakako da unosite više tečnosti, da se više spava, manje nikotina, neka normalnija ishrana, ako ne normalnija u ovom ludom vremenu, onda bar nekako uobročena ishrana. Šta se ovdje dalje nalazi? Kažem vam, ove dve stvarčice su za mene nešto što je meni bilo najzanimljivije. Ok, zatim tu imamo Afrodita Clean Face, Micellar Solution, micellarna pena za sve tipove kože. Izgleda ovako. Znate da godinama koristim njihovu penu i ako vratite moje videe, pa sad već, jao ljudi moji, za mjeseci po dana će 4 pune godine 1. januara, zdravlje Bože, ako Bog da, će biti pune 4 godine. Ako vratite video tada, čućete svašta o micelarnoj peni, odnosno o afroditinoj peni za čišćenje lica, doduše ne ovoj. Ovo je za mešovitu do masne kože, također Clean Face. Onda šta još imamo ovdje? Ovo je gel za umivanje, odnosno gel za čišćenje, također za sve tipove kože namenjen. Dva tonika. Sad ćemo da vidimo zašto je koji. Ova je za suvu i osjetljivu kožu i sviđa mi se što im je sortiman sada toliko raširen da izgledaju ovako. I napravit ću vam jedan paketić, s obzirom da zaista ne mogu da koristim ovoliko proizvoda, niti imam suvu i osjetljivu kožu, tako da nema potrebe da zadržavam. Sljedeća stvar je Aqua Mix, to su kreme koje izgledaju ovako, njih nisam ni otvorila. Sam počela da koristim ova dva, zato što mi je ovo super stvar što generalno može i preko make-upa. I svaki put, negde u toku dana, kada hoćete da osvežite kožu, kada hoćete dodatno da hidrirate, kada osjetite u bilo kom momentu neko zatezanje, dobra je zato što ima taj efekt hlađenja i osvežava kožu, ima aloe
moja veru koja smiruje, tako da mi je izuzetno dobra, pogotovo sad kad nam zimi krene lep minus i lep smog svuda od grejanja i od svega. Ok, Aquamix su kreme sa 100% kokosovom vodom, to na njima i piše, gel kreme su u pitanju, lagana hranljiva krema i lagana gel krema. Kaže da je odlična baza i za make-up da se može koristiti, imamo botanical mix i takođe imamo gel kremu i laganu hranljivu kremu. Jedno je, pretpostavljam, obična krema, druga je ta neka lagana hidrantna krema. I ovo je za sve tipove kože. Imaju po, sad ću vam reći, po 50 ml imaju i ove i ove. Obe linije, i Aquamix i Botanical Mix, su namenjene za sve tipove kože, s tim što negde, eto, verovatno prosto po nekoj svojoj, po svom nahođenju i po nečemu što znate da će vam se dopasti, sami negde birate koje ćete. Ok, ono što ja želim da vam napravim sad ovde na licu mesta paketić, jer će izginemo u proizvode i nema potrebe da zadržam toliko, da napravimo nešto što može da koristi svako. Hajde da probamo ovako da napravimo. Kada smo kod giveaway-a, u videu koji sam vam radila šminkanje novitetima, sam pre nedelju dana, kao što sam i rekla, kada sam se vratila sa puta i izvukla pobednicu, odgovorila sam je na komentar i pinovala njen. Devojka mi se nije javila, tako da molim vas, ako učestvujete u giveaway-u, čisto obratite pažnju. Verovatno vam YouTube pošalje obaveštenje da sam vam lajkovala komentar ili na njega odgovorila. S tim što sam još i pinovala da devojka može da vidi, sačekat ćemo još malo, pa ajde dok izbacimo ovaj video, dok objavimo ovaj giveaway, pa ćemo da izlačimo drugu devojku. Prošlo je to toliko vremena. Ok, ono što vama hoću da darujem u ovom izlačenju su sledeće stvari. Hoću da vam darujem Botanical Mix gel krema. Zatim želim da vam darujem za Hydra Solution gel za čišćenje lica, koji je za sve tipove kože. Sensitive Solution tonik želim da vam darujem. On je od suve do osetljive kože. Čisto malo da izmešam paketić kako bi svako nešto mogao da dobije. Penu za čišćenje. Ok, znači u ovom paketu imamo penu za čišćenje, Botanical Mix novu hidrantnu gel kremu, zatim Hydra Solution gel za umivanje, odnosno gel za čišćenje, i Sensitive Solution tonik za čišćenje. E da, nisam pokazala. Jako čudno izlazi. Pogledajte, znači nema šanse da ovako izađe. Nadam se da vidite. Vrlo je gust. Bukvalno izlazi kao krema. Nema šanse da se slije. Ne pomera se apsolutno nigde. I krenete da ga utrljavate. Nadam se da vidite. Ima vrlo, vrlo, vrlo neopterećujući miris. Gotovo da ga i nema. Gotovo je miris neprimetan. I s obzirom da je novitet i da do sad nisam imala prilike da probam, ok, one što ih ja zovem dvofazne, pola voda, odnosno pola tečnost, pola to neko ulje, to sam koristila i koristim, a ovaj sistem, odnosno ovaj princip proizvoda, nisam prosto imala prilike do sada da probam, ostavljam sebi, naknadno ću vam javiti, pišite mi dole komentar, za nedelju dana izvučem pobednika, odgovorim mu na komentar, pinujem njegov komentar i javljajte mi se. Ako ste probali nešto od ovoga što sam vam pokazala, a noviteti su od Afrodite, molim vas, pišite nam dole komentare da čujemo i vaše mišljenje i vaše iskustvo. Zovem, kako se on zove? Ja ga zove... znaš kako ga ja zovem? Za četiri života ne bih pogodila, vidi šabu. Pa kada se, to je dobro korijena, ne znam. Ne znam, uopšte to je apsolutno nije tačna reč, to ne postoji. Da, rekli smo mi u svakom vlogu gde vidite Dejanu, kaže, vi ste kombinacija, nema. Ti rekla da je krati. Da, oni su mi rekli. Oni su, da. Čitala sam komentare, moram da priznam da zahvaljam jako na tome, jer generalno jeste istina. Hvala vam. Ali vi ne znate delove koje mi ne snimamo, to je mnogo zanimljivije nego ovo za vlog. Pa stvarno zanimljivije. Ne u smislu da je slučaj, nego zanimljivije. Prvo što imamo za vas i za nas izgleda ovako. Kolačići neki vrlo zanimljivi. Odlično, ja probala. Pozlata, ručni rad. Vidiš, ovo je pozlata. Uglavnom, gde se nalazimo? Zašto se nalazimo je mnogo bitnije. Malo smo crvene, zato što smo kontra okrenute. Ali to nije ni bitno. Došli smo. Da. I ja sam htjela tako da kažem ovim ljudima. Možete malo se vratiti da zašankam. Vidim fenomenalan kadar sa sliku, a stanu
samo da kažem, izvini. Znači, meni u životu ne bi palo na pamet to što ona videla kao potencijalnu stranku, ali njoj šta padne na pamet, to je nevjerojatno. Ali ja stvarno sam, majke moje, ja samo vidim kadar i skapiram da je to to što mi treba, ne znam kako. Mislim, okrenut ću onda vidite kadar i vjerovatno ćete biti u zonu kao, a crveno je mnogo, vidite da je po nama tu. Da. A mi izgleda, uslikala sam ga da vidim kako bi izgledalo, tako da postoji velika vjerovatnoća da će baš očko ješ ovdje da vas izglamira sve. I tebe, sestrice, ne, mene ne može da izglamiraš, mene više, ja što sam starije ljudi, mene sve manje bolje. Ništa me više nije sramota. Ni da skačem u ulici, da pravim čude korake, malo pre me Bojana slikala, niti da skačem u šanku, biti nekad, izađem nekad nego ovako za fotku. Za fotku? Sve, sve, tri plamovi sam prošli po 25, majke mi. Nije, nego si ono kao u fazonu stariji, više si u fazonu zabola mi baš. A bukvalno, i ove ljude okolo, realno njih, što je zabola. Što ja sedim na šanku. Da, generalno ljude sve više i više. To će biti tema jednog videa. Osjetljivost ljudi na ove voljne utjecaje oko njih. Pa počevši od svega, kad vide da nekome pozvilo što ne priđu, pa do... Da, ali dobro, nećemo sada mračimo temu. Zašto smo se ovdje okupili? Okupili smo se zato što je Max Factor lansirao Facebook. Sad ću ti objasniti. Ajde. Moje, pošto imam već probala puter. Imam gomilu od toga, ne vadim celu čast. Dakle, Facefinity je dobio novo pakovanje, nove nijanse. Novo pakovanje. Što se formule tiče, meni bi se činilo da je samo lakša. Isto ime isto dobro. Da, prevojimo na novicu. Kada si probala? A, pa ukrala sam. Ukrala sam sve. Hoćeš sad da te prijave? Ne, nisam ukrala iz radnje. Ne, nisam ukrala iz njihove radnje, iz bilo čije radnje, nego na nekom snimanju bili, bio je taj puder. Kako mi je ovo, kako mi je ova etiketa na glavi očekiti? Ne znam, ne znam, ne znam. To ko ima, on je pod srećom zvezdom rođen. Odlično, znači ja se kjeraj. Sve je u najboljem redu. Samo sam puder probala, puder je možda čak za mrvicu lakši od prošlog, a i od popravo moćima. Znači isto je fenomenalno. Ali ima više nijanse. Ima više nijanse. Da, da, svi se nijanse, pa zato gledamo. Da, i samo da vam kažem, 75-ica koju svi uglavnom koriste, ova, više nije ista. Ne, nije ista. Druga je. Sad je 75-ica, recimo 50. A, ti pričaš svoje šifre. Svoje šifre koje će razumeti oni koji vole da vidim. I sad ovo što gore visi kaže da je 3 u 1 primer korektor bude, da je lagana formula, da je puna pokrivna moć i da je tanak elastika slova. Okrenut ću vam da vidite sve vam ako visi iznad glave. Uglavnom, izgleda. Ovo ne znam što. Šta je ovo? Ovo je korektor. Ovo je tepši highlighter, ovo je korektor. Highlighter ovako tamo. Pa ima i svetlik. Aha, ova je, svetli ovaj tamo. Čekaj da vidite, ne, nije mi je. Ovo mi je ovo dobro. Ne znam. Jel smije da se otvori? Ne znam, ne pojde. Sad ćemo imati. Uglavnom, zato smo se okupili. Mislim, to smo htjeli da vam kažemo, a ovo ćemo u nastavku filma vidjeti zašto. Da, možda se otvori. Može sve. Ne, ne, ne. Sve. Da vidimo. Šta? Ali šta? Sad ćemo da vidimo. Čekaj. Ovo, ja ne vidim. A, priroda kulture i, kaže ovako, što kaže... Crafting mond, ovo je za konturicanje. Da, ali kaže prirodne kulture, ono vlasno je u pitanju, make-up artist, for easy, šta? Application. Jesi u drugom redu? Ja još nisam to stigla. Ja nisam ne prošla preko samo što to što ovo lisna slova. Ja ne mogu ovo, vi ne vidi. Vi joj, nosiš naočare? A kako ne nosim? Normalno da nosim. Pa desno stikam da... Pa ne mogu ovako da ih nosim na daljini. Moja sestrica je čoravila sve. Baš, baš, ali baš. I od buljanja u telefon. Ja imam sad da ovdje sokolovo za ove. Samo što mnogo mi mrače ovdje, pa ne mogu da čitam. Ne može ovdje, baš je neko crveno svetlo. Sad ću da vam opunem da, da ovaj pogleda. Imam primer, ovo nisam probala, izvini što ste to. Ja jesam, ali stari. Majno. Ćao, je možeš ti od toga da ja se mi izpomerali? Ja mogu, ovaj dirižabu ovdje. U salonu, dođite! U salonu! Evo odavde smo malo prečitale. Ovo su zapravi svočevi, svočevi nijanci. Pa smo odavde čitale vise, a ovdje sam htjela da se slikam. Ovdje. Ha! Jel može da stane na ovo? Sestrice, danas imam da vam najmijem specijalnog gosta koga do sada nikada, nikada, sigurno nikada niste vidjeli, ni svojim očima, ni mojim očima. Niti ćete ga vidjeti do kraja vloga, ja ne znam ovo ženi kako da kažem da se sklonim više. Dobar dan! Dobar dan! Sviđalo se vama ili ne, cijele nedelje ćemo biti zajedno. Naredne dve. Naredne
dve, tako da ovaj vlog će stvarno biti nešto pa zonu ili dobar dan, ili ženo. Na svom uku mi još zvoni telefon, još bi neko nešto da mi kaže, da me pita. Ponite da ja ovaj, opet kažem u tom vlogu šta imam. Ajde, slobodno, Bože, mama. Bože, tvoji ljudi će me molim. Jako... Molim. Zovite me Smrdi Bubo danas. Iskorišćavam ovo vreme da kažem Boćku da je mnogo volim. Bude li mi neko napisao nešto dobro na tvom vlogu, imat ćemo reči. Znači, ja stvarno više ne mogu ove agencije za privredne registre, se plaćam porezi više nego što bi trebali u ovoj zemlji. Uglavnom, mnogo skupo. Skupa rabota. Nalazimo se u Liliju. Iza nas se nalazi štand L'Oreala i Karl Lagerfelda u kolaboraciji. Biće ekskluzivno samo u Liliju i to će biti u odabranim radnjama, nekih 30 radnji. Da, i na online shopu gde je stigo već krajem oktobra. Jao, sestri se, kod tebe smo plavi, kod mene smo žuti. Čekamo da nam se neko obrati sa nekim formalnim delom. Dobar dan! Pa ćemo ovo snimiti, ali tu se ne završava naš kraj dana. Idemo u jednu kupovinu. Da, jednu bitnu kupovinu. Dejana će malo da kupuje, ja ću malo da snimim. Bojana ovaj, vrši influence na mene konstantno, znači dođeš mi do sada, obračunat. Ne, ja mogu, ja sam rekla, ja sam kod tebe i kod Sofije na kamati ceo život, ja stvarno ne mogu više. Ja ne mogu više tim ženama, kad god se okrnem, ja im dođem nešto. Znači, ja ne znam kako, od svakih 7 dana neko krene na plati račun i kaže, ne, Dejo, evo ja ti dođem 1000, se sećaš? Kaže ona, od kad? Boga mi, lepo se ja najedo po tvojih. Dođem. Ja sam tako dobra drugarica za druženje. Znači, ako hoćete da vam neko čuva novac, odnosno da vam je novac kad dužan, samo slobodno mi dajte. Jer ja uvijek vidim neku stvar za koju mi je nešto zapalilo. A ja uvijek vidim ovo kao dobru investiciju jer je to jedini način da ja sačuvam pare. Da. Prosto da, ima to za jedno letovanje. Da se vratimo na posao, zašto smo se ovdje i okupili u velikom broju. Neko ovako izviruje van ove gondole. Me i mama rekla su oči se, znači sad bi ja trebala da uzmem. Dobar dan. O, ovo je počelo! Evo je gondolica i ono što sadrži kolekcije. Maskara, eyeliner, 6 nijansi karmina, paleta senki od 9 nijansi, 4 su mat, 5 su šimeraste i sadrži highlighter. Ono što je ovde nezgodno je svakako svetlo, ali je paleta neverovatno putarasta, kremasta i pigmentisana, što ćete sad imati prilike da vidite. Ovako izgleda. Samo sekundu. Vrlo je kremasto i pretpostavljam da se vrlo lako radi sa njom. Radili smo svočeve, isprobavali smo i jako lepo ostaju. Ova nijansa mi je predivna. Čini mi se da je prava ta neka jesenjo-zimska paleta. Ono što naravno sam ja odmah testirala i ono što se meni najviše dopada je svakako highlighter. E sad moram da vam pokažem palcem. Imate ovaj zlatni deo koji izgleda ovako i mislim da je stvarno ludilo. I pali mi neka ruka, mislim, ne znam stvarno više koja. Evo ga ovde, obrisala sam. Onako je prosto putarasto pod rukom. Baš lepo i baš se divno razmazuje. Ova ovde se sprda sa mnom. Ceo, da, od prekjuče. Isto kao flamingo. Znači ovde i tu se lepo snimaju devojke. Da. I onda ona hvata, ničim izazvana mene, kako imam češanje. I eto. Znači ja sam... Očekaj, ove druge okay. Pobedničke. E, onda me hvata kad sam flamingo, pošto sam danas ali flamingo. Ali jesi si flamingo, bo još sam ti stavila gif. Ili stražilo, kako se uči. Prestaješ sa kompromitovanjem mene kao ličnosti. Ja ne mogu, znači, danas to toliko smešno. Mislim, ne kao da si smeša kao kreten da si smeša, nego si mnogo, ne znam. Ali nisam daleko ni od toga. Kao kreten smeš. Ti treba ranije uvek da ustaneš, zato što kad rano ustaneš, onda si potpuno genijalan. Imamo jednu žrtvu marketinga ovde. Znate, ovo je Dejana. Jo, čao, ljudi, nismo se 100 godina videli. Moja sestrica je kupila dirižabel. Da, to samo ona tako zove dirižabel. To uopšte nije dirižabel. Ali napokon imam ovo. To je... Snimanje i sad mogu da vam snimam vlogove lepo u kolima, lepo da kačim tu. Vidite. Koliko je dirižabel koštao? 1000 dinara, čitavi. Skromni 1000 dinara. Inače, se iskreno nadamo stvarno da je dirižabel bio u vremenu kad smo mi bile male, ono gde su se vozile... Nije, to je Cepelin. Al Cepelin... Gde su se vozile ninja kornjače? I kako ja znam za dirižabel? U Cepelinu su se vozile ninja kornjače, ozbiljno. Kako se ti toga setila? A dirižabel je... Kao vuna.
Dirižabl. Naprimer, idol. Dirižabl jeste neki vid, neki vid prevoznog sredstva iz tamo nekog vremena koje možda nije ni postojalo, nego je bilo u bajkama. Fikcija, neka. Pa šta ima Peter Pan? Moja bajka. Jesam misle tu jesti. Da, eto, dirižabl, znate, dakle, uglavnom. Ja sad zeznem svojim dirižable moj. Izvinite, izvinite. Vibriram. Kume! Sestrice, vraćaš se u dane fakulteta. Joj, samo uči, čovjek se uči dok je živ, moj tata meni stalno priča i tačno je. Jel ti trebalo posao zvuku, treba za dirižabla? Pročitala sam u pucar, mi nije bilo jasno. Jesam. Ne znam da li je neko od vas primetio koliko ja volim da radim serije storija, odnosno da od njih pravim filmić. Da ne pravim samo kao došla sam... Filmiće? A mi svašta nešto delimo. Jesi polomila dirižabl? Nisi. Jesam. A nisam. Nisam. Taman sam se spremila da ti se spomnim šta si ovu... Jesam. Pokvarila sam ga. Možda si ga pokvarila, ali ga nisi polomila. Sad ćemo da ga napravimo. Uradile smo storije za Gigatron. Ja sam oplakala. Koje je novembar? Da mi je ključ od kola. 8. novembar. 52 stepena. Idemo da namestimo dirižabl, sestrica mi se nervira, sačekajte. Sestrica, zaključila sam da je danas taj dan kada uzmeš i prevrneš celu svoju kuću na opačke, ali sam isto tako zaključila da taj dan nešto mnogo brzo dođe. Od tog dana do tog dana kao da prođe 10 sati, a ne recimo nedelju do 10 dana, ono kad je totalno izvrtite na opačke. Sada napadam svoj prostor, ravni, odnosno svoju beauty sobu, svoj mali studio, kako god hoćete to nazovite. Ovde je... Havarija. Znači havarija. Ne znam ako okrenem kameru, da li ćete više da me nagradite vi ili mama. Mislim da će mi od mame malo teže pasti, zato što vi možete da budete u fazonu kao ajde devojko šta zatvoriš vrata, nije to tako strašno. Ali mama, majko draga, ne znam, ja ne znam kako ovo da vam objasnim. Okrenut ću vam pa da vidimo odakle da krenemo. E sad, zašto vam sve to pričam? A bliže nam se praznici koje ja obožavam. Ako ste uz mene od prve godine snimanja, onda znate koliko ja volim to da kitim, da stavljam, da to svetli, da to sija. Tako da ću ove godine malo da obrnem, te ću da sve stavim ovako u ovaj ugao, pa će ovde negde biti kamera. Uzimam neke nove ukrase, neke nove svačice, kako ste to od mene i negde navikli svake godine, da to sve nešto tako menjam. Zato sada neću ništa od ovoga da pomeram, samo ću da vratim stvari na mesto. A kroz nekih 10 dana, kada odem, videla sam svašta ljudi. Znači svašta, ne znam ko je izbacio bolje stvari. Ne znam ko je izbacio više stvari koje samo govore ovako, daj pare svoje, daj mi svoje pare. Tako da... Ne znam kako ćemo to da izvedemo ove godine, uglavnom, sad ću da vam okrenem da vidite u trenutnoj situaciji u kojoj se nalazimo. Znači, to je jedna, ovo je sve čisto, vidite, opet mi fale fingeri, znači ovo je sve ovde čisto, ali opet mi fale 100 sušilica, đura, ja ne znam đuro kako svemu tome ležeš, torbe, košulje koje su za peglanje, peglu nemam, tako da mora da se opeglaju nekako. Četka, fen, štipaljke, ovo za brisanje. Znači, idemo na 3-4 sat raditi. Pa moglo bi se reći da sam bila jako produktivna. 2 sata kasnije, možda ne baš cela 2 sata kasnije, ali soba trenutno izgleda ovako. Možemo da stavimo nekad i sad. Đura je na istom mestu, apsolutno na istom mestu. A ovo... Izgleda ovako, ostalo mi još da uključim veš. Da, i da naprskam ove dve stvačice, ali pre toga, htjela sam da vam pokažem o kojim sam Sofinim trepavicama pričala, onim individualnim. Baš ih koristim u poslednje vreme i nadam se da možete da vidite kako imam, odnosno ovo što ide u same trepavice, kako su pljosnate i mnogo mi više odgovaraju, ali su mi se smežurale ruke od ribanja, i mnogo mi više odgovaraju od Ardelovih i gušće su, a sad ću da vam pokažem kako imaju Ardelove, čisto da možete negde da uvidite razliku. Jer delove volim i one su mi okej, međutim one imaju tu kuglicu, odnosno na toj samoj tresici, nadam se da možete da vidite, da imaju kao kuglicu dok su ove Sofine pljosnate. Okej, posljedna stvar koja mi je ostala je moj čuveni bis, koga otprilike imam godinu dana, zato što se toliko malo troši da to nije normalno. Prsnete 1 do 2 prskalice, napominjem već godinu dana,
Na tepih ili na zavese ili na stvari stoji neki dinar platila pre 100 godina kod mene u Praškari. Često mi se javljaju devojke iz Hrvatske i kažu da ovo ima kod njih, kod nas nemam pojma gde možete naći. Probajte da izguglate, zaustavite snimak ako vas zanima, pa probajte ovo da unesete u Google, kucajte ili online kupovina ili prodajna mesta i verovatno će vam izaći. Intenzivno miriše strašno, tako da ako preterate, gušit će vas, jednostavno će vas gušiti. Tako da ja naprskam jedan, dva, i to je dosta za jednu prostoriju. Ono što koristim za osvežavanje vazduha je Air Wick Pure. Njega malo naprskam i idem sad po prostorijama i to da završim, s obzirom da sam usisala i uribala pod. I za ovo me pitate nenormalno mnogo. Ovo je najkorisnija stvar koju sam ikada mogla da dobijem za rođendan, i to od rođene bake. Kupila ga je u Top Shopu. E pa sad ne znam koliko košta, možete vidjeti kod njih na sajtu ili u nekim njihovim radnjama, znam da imaju radnje po tržnim centrima. Ovo dole se pere, ovo ću sad da odlepim i perem na 40 stepeni, ovo ovde se takođe pere, puni. Ja unutra stavim, kao što vidite, malo sredstva za podove. Prsnete, očistite, ovo se vrti u krug, znači ovo nema gde, ne može da zađe. Ostalo mi da operem četkice i to ih perem u kuhinji zato što mi je veće i lakše mi je nego u kupatilu, niži mi je i manji mi je lavabo. Pitali ste me vrlo često kako perem četke, imam onaj Sephorin sapun već 200. godinu sa onim na čemu se trlja. Kako perem blendere? Blendere više ne pada mi na pamet da perem ono pod vodu, pa vamo, pa tamo. Uzmem malo deterdženta za sudove, to je sasvim okej. Okay. Ubacim blendere, vruću vodu i ostavim ih tako celu noć. Sutra ujutru ih detaljno operem, naprskam alkoholom od 70%, jako ih koristim samo ja. Najbolje moguće puder odmasti zapravo deterdžent za sudove. Mom srcu draži svakako Fairy, nije ga bilo pa sam uzela Mer, ovo mi se nešto i ne sviđa. Ja volim onu jačinu Fairy-a. Ne brinite se ništa, znači ovako ga potopim, ujutru voda bukvalno bude tamno brown boje, zatim ih jako lepo operem pod vruću vodu, znači do one granice dokle mi nije problem da držim ruke, i naprskam sa svih strana, natopim alkoholom 70%, sačekam da se osuši i to mi se pokazalo kao najbolja moguća stvar za pranje beauty blendera. Nekada ubacim i kašičicu kokosovog ulja, međutim sada ga nemam u kući. Ovaj alkohol koristim 100 godina. Naprskam i ovo čime setujem lice, sve vrhove četkica. On se jako brzo suši. Inače, ovaj alkohol u apoteci, on košta 100 dinara, stvarno je super stvar. Krenula sam da se spremam za event i hoću samo da vam pokažem kako izgleda voda od juče, kada su prespavali u ovome. Nadam se da možete lepo da vidite. Četke su mi već suve, ali pogledajte kako izgleda voda, kako je sve izašlo. Sad ću da ih operem. Kako smo mi žrtve ove žene? Ove. Kako smo žrtve ove žene? Za koje sam inače rekla ja, videvši od moje Milene da su odlične, odnosno, kako da vam kažem, a da me zvuči pogrešno, videla sam Milene noge, kako izgledaju nakon čarapa. I onda sam to ispričala Lucky Kai i sve ću da ih kupim i sve ću da naručim i nikad ih nisam kupila. Dok sam ja to uradila, Lara je naručila, odnosno otišla i kupila i poslala mi sliku svojih nogu i ja sam rekla, ok, ovo ne da radi, ovo ubija. I onda smo sad došli u Lili, gde vam je inače do 35% sniženja na Nivea proizvode do 24.11. na proizvode koji nisu već sniženi. Zato se inače by the way danas nalazim u Lili. Ali, između ostalog, Ana kaže, evo ti, ovo su M-Beauty, kaže da su ludilo, da izgleda koža kada se sljušte noge, tako da vam kažem, fenomenalno. Evo ovdje ima slika, onako da, jako lepo prikazana. Da. Grozno izgleda. Grozno izgleda. Ali, će isprobamo. Kao i Larin i Milenine noge. Reći ću vam da li radi, ali sliku baš ne. Ne. No, videti nećete. Ne, spremna sam, ja ću ju staviti večeras. Možda ne mogu večeras, idem na svadbu, ljetinu. Nema. Ako mu treba, kako se ljušti? Pa, ti staviš i ja, koliko sam razumela Laru, ljušti se posle 3-4 dana tek. Ajde, ja ću sačekati da proće nedelja. Posle ovog vloga, vama će ovo izaći u subotu. Ja idem sutradan na svadbu, tako da, mislim, javit ću vam. Slikat ćeš pre, pa ćeš staviti, pa ćeš proći se ovog ruta, još ne mogu to.
Sofija, poslaću vama. Ne, dobro, ne, poslaću, ja volim, ja znam da ti volim slike stopala. Poslaću ovaj Sofiju. Obožavam. I onda Ana meni rekla da uzmem ove, a onda smo mi otišle napolje i onda je Sofija se pojavila sa još jednima, što pretpostavljamo da je za nju. Yes. Yes. Pošto ja moram da smanjim sebi svaki mogući centimetar, tako da ovo će pomoći. Joj, skine sve što nikad nisi znala da imaš. Grozno zvuči. Da. Da, ako niste znali, pravimo personalizovanu čokoladu. Zato što je danas internacionalni dan pažnje i prošli smo pogon, nalazimo se u Fokuštarkovoj fabrici i sad ćemo vam pokažemo proces, pošto pogon nismo smeli da snimamo. Dobro, dobro, kako znate koliko ide, prilike ili... 10. Aha, to je recept u stvari. To je recept. Mm, je li okej? Okay? Znači šta god hoćemo ubacamo, tako? Možemo da krenemo. Aha, a možemo da jedemo sastojke. Moramo da probamo šta ovdje ubacujemo, ne možemo mi to tako na pamet. O, malo za moje živce je mogu obudarati. Ali ajde, to je posao mora. Ubacamo. Ja ti ovo radim već koliko ti put, a? Ja, dobri kurac. Jel kako će ovo ovoliko da stane? Tati, ona neće postati. Obuci mantar. Da, ja ne mogu ovako raditi. Šta sam našla? Pa šta je to? Moramo probati. Moramo probati. I evo sam spravila. Zlata. Sad ćemo da ugraviramo za nam naše drage poruke na čokoladu. Držim s udacima. Ne mogu ovako raditi. Kako ste rekli, 40 ukusa. Znači, zaspaćemo stvarno 7 ujutru od šećera. Kolega, glavni tehnolog, molim. Kolega, izvinjavam se, stvarno je nervozno. Sve će to pokon putovanje s radnik godine na putnik. Putnik. Ovde su naši paketi i svako od nas je ostavio poruku sa svojim imenom. I ovde će da nam ugraviraju, imamo opciju da oni pošalju nekom od naših najdražih i najbližih osoba sa našom personalizovanom porukom ili da mi sami predamo. Ovde smo malo pre pravili čokoladu i stvarno je jako zanimljivo videti ceo proces, kako šta nastaje, kako se šta odvija, kako nastaju sve neke stvari koje generalno svi obožavamo. Da li živimo zajedno? Znači, živimo zajedno. Uzele smo se. Znači, stvarno, mislim, ja... Vi niste znali. Mene Bojan usvojila. Sad smo i sestrice, i muž, i žena, i mama, i čerka, i sve. Ali ovo jednostavno... Ali ja stvarno mislim da ćete ljudi otvratiti. Gledaj, ove nedelje s nama nešto nije u redu. Ne. Ove nedelje... Čekaj, ima bio jedan event bez mene. Jest. Ja, iako sam se smrtno najutila. Smrtno. Ali ne bi ona što sam bila na eventu, nego što je vidjela da snimam. Gde ćeš? Ona, gde ti snimaš bez mene? Ja ne znam. Kako se zove ovaj vlog? Ajde, molim te. Sad nemam inspiraciju, čekaj. Dobar den! Tako ću tako da zovem. Dobar den! E, sad da znate. Inače, ko ne zna, kad kuca neko, a smrdi buba otvara vrata. A smrdi buba je zapravo čivava. Čivava. A ja sam to čivava. Dobro, ja sam malo više smrdi. Tako da, eto, samo sam htjela da vas obavestim da zapravo živimo zajedno i da smo to, tu konekciju htjela da sakrijemo, ali više ne možemo. Sada je previše očigledno. Nismo uspjeli da sakrijemo svoje privatne. Da. Sva sreća, konekcije. Pa je neću vidjeti sutra na eventu. Da. Sva sreća, ne, ne vidimo se sutra. Mm-mm. Kuvala je sarmu. Pravila je rusku salatu. Recite mi, molim vas, mene zanima samo jedna stvar. Da li više volite kad je ruska salata onako sitno seckana ili onako malo krupnije? I da li vaše mame, babe, sestre, tetke prave krupno seckanu ili sitno seckanu? Ona je napravila rusku salatu mog života lepo sve sitno i seckano. Mogu sigurno. Tako mene moja mama učila isto sve sitno secka i doduše ja ništa ne seckam, ali zato je ona tu i mi se tako dopunjavamo. Ona kuva, ja ne kuvam, ja... Ali ona mora da kreni da ne probam sarmu. Sarma je gotova tek za sat i po vremena. Doći ću ja preko sutra na sarmu. Taman, znaš kako je najbolja sarma kad se krčka više dana? Kad se krčka i kad se jede. Što, ili što to duže... za pasulje. I za pasulje i za sva ta jela. Što duže stoji sve ukusnije. Ne znam kako, ali tako je. Ne znam, ja ću vam reći treći dan kako je bila sarma, ako išta ostane, ako ne ostane, sestrice, razgovaraju. Sada ti donesem na event, dobar dan, sarmica. Da razvučemo tamo sandviča, neku mortadelu, nešto. Pa ne mogu više ono slatko da jedem. Pozdravljamo vas, do sutra. Neće meni jedan pampers da smeta ovo. Nalazim se gde, ajmo sad svi zajedno u Liliju, naravno. Ovo je treći event za nedelju dana i u...
Nemoguće, jel shvatate? Jel shvatate da je... Da sa ženom živim, ja bukvalno sa njega fizički visim kao koala. E, tako, fizički visimo. Uglavnom, došli smo na lansiranje korejske kozmetike u Lili radnjama. Nisam sigurna, odnosno nemam tu informaciju, možda je vi imate i pre mene, možda ste negde pročitali, da li je svim filijalama i na online-u? Ja mislim da je u svim. Ili odobreno? U svim. I na online. A ne znam da li su svi. Da li su svi brendovi u svim? Pa to, ne znam. Ali uglavnom... su na popustu. Da, 30% su na popustu 3 dana, odnosno do nedelju, uključujući nedelju. Ono što sam ja uzela sebi, ne znam šta smo dobili u PR-u, to nam je tamo negde. Ono što sam uzela sebi da isprobam je tomato sheet maska, koja izgleda ovako, i tomato gel za umirivanje, 99% nečega ima. Čega god. To je Ana pokazivala ne znam da vidim. Ali ne znam da li mogu da vide, 99%, 100% nečega. Toga. Ovo je sad 560 dinara, ovo je sad ispod, čini mi se, 100 dinara. 100 dinara. 100 dinara, kažem, daj im, brate. 3 pare stotina. Tako da sam ja uzela ovo da probam. Imate isti ovakav sa aloe verom i isti ovakav kužava sus. Isto takve maske, ali meni je ovo bilo najzanimljivije. Kaže da može da se koristi na licu, telu, kosi, noktima. Gde god vam je potrebno. U banci, pretpostavljam, ono ako vam je hića. Na leba hića, da mažete. Da, ako vam je hića, odete u banku. Tako, i na leba se maže, verovatno na tost. Veliko je. Ima... Jel, sve je ista gramaža je kao nama, pure tomato ekstra. A ne piše koliko. A ima ovde, čekaj, možda ima. Jel piše koliko ima? 300 ml. Delo je, boga mi, da je već. A ovo je za hidrataciju i revitalizaciju. Gondolica je tamo, rado bih vam pokazala, mislim, mogu da vam okrenem trenutno stanje, to se čupa. Da, čupa se. Znači, to je stvarno, ona je zanimljiva što si ti pokazala na storiju. Da, ja sam našla svašta nešto za masnu kožu, ali sam našla baš dosta za masnu kožu, neke izlačice koje su zanimljive. I super su cene, potrebno sva kada snižemo. Sad sam htjela da kažem, sad su stvarno super cene, baš je lepo sniženo, imaju aparatić. Da. Ja sam zakasnila na taj deo jer je haos u gradu, petak je veče. Da. Da, ja nisam, ali mislim, nema ni pomenta da sam na šminkane, ja ću sutra da odim. Ej, mogu ti operaciju, verodostojnije kad nisi, ali mogu, ja sam na šminku probavala. Ja ću da odim sutra ujutru, pošto je 3 dana taj operaciju tu, ja ću da odim sutra da isprom, pa ću ja to vama da snimim u mom vlogu. I to vam je potpuno besplatno i na licu mesta dobijate preporuku za neku od proizvoda. Jako lepo čita, ja sam svojevremeno pokazivala na Instagramu kroz lista priče šta radi. Znači, osetljivost, bore, akne, melanin, hidratacija. 7 stavki ima. Dve... Dobro obrve. Stvarno, opet su mi 3 broja veće. Ja volim kad su nije 3 broja veće. Ja volim 3 broja veće obrve, stvarno. Ne razumijem što nije jasno. Da. A naočar M što me boli ovo oko i dalje, malo da mu ga dam da iznam pametnije. Jako ti lepo stoji. Super si mi naš. Hvala. Do neba ti hvala. Ovo je bilo strašno što smo ovdje izgovorili. Ovo će da bude, samo ćemo da ostavimo ubrzo. Mislim, ovo je bilo strašno, stvarno. Mislim, zanimalo bi vas ove teme, ženske su, ali ne mogu baš ovako necenzurisano da ostavim na kanalu šta se s čim rudima u određenim danima dešava. Okej, ako stignem, odnosno ne ako stignem, ovdje sam naravno došla poslom, nego ako budem fizički mogla da vam pokažem gondolicu i nešto proizvoda, ja ću to rado volju raditi, ali baš ženama da idem i da nabijam kameru u nos, ne želim i nisam nikada, pa neću do sada. Tako da, u svakom slučaju uvijek možemo da odemo i da pojedemo sladkiše sto. Ja neću. Ja sam rešila više ne jedem, završila sam juče sa tvojom ruskom salatu, pojašću ti još sarma, preko sutra i to. Kaka je sarma bila posle 3 sata, 3 ure. Znaš kakav? A kakav će bude posle 3 dana kad ja dođem? Danas je nisam probala, sutra ću da jedem. A bez leba? Bez leba, kaj ja bez leba sve. I rusku sam bez leba ja. O, pa kako rusku? Ja sam juče ovako, znači dala mi je Bojana veknu leba. Ali veknu. I kaže, čupaj. Pa nije, stvarno, šta ćemo seckamo mi sad tu nešto, razločimo tu. Naša, svašta naša. Da, jako vam se nevim do kraja ovog vloga, znajte da sam super, samo nisam stigla. Vidimo se sa nekim narednim. Ako vam se javim, onda dobro, dobro za vas. Ili možda i za mene. Ako ne, hvala vam puno na gledanju ovog besmislenog nadasve vloga i vidimo se vrlo brzo. Koji će se zvati, kako? Dobar dan!